Nakon gotovo 130 godina postojanja, Prirodnjački muzej u Beogradu dobit će svoju namensku zgradu u kojoj će publika moći da se upozna sa svim zbirkama koje ova institucija posjeduje i koje se uglavnom čuvaju u depojima sklonjeni od očiju javnosti. Novi muzej biće izgrađen na Novom Beogradu. Ono što je posebno interesantno je sam izgled koji se u potpunosti uklapa u prirodno okruženje. O tome ovoga jutra razgovaram sa Slavkom Spasićem, direktorom Prirodnjačkog muzeja u Beogradu. Dobro jutro i dobrodošli u Trnji program. Dobro jutro. I kako je protekao proces selekcije? Koliko radova je bilo u konkurenciji? Sa zadovoljstvom ću reći da je urbanističko-arhitektonski konkurs za područje Parka prijateljstva Ušće i idejno rešenje zgrade završen uspešno. To je komisija konstatovala. Da je tačno ovo što izgovaram jeste da je i jednoglasan odluka žirija bila za prvu nagradu. 18 radova je pridošlo na konkurs. On je počeo novembar prošle godine, završio se aprila ove godine. Možda deluje da je to malo, međutim, s obzirom na vrlo kompleksan projektni zadatak koji smo postavili pred buduće arhitekte. I same arhitekte su rekli da je konkurs više nego uspešan i da je broj pristiglih radova u stvari veoma visok. Da. I evo, mi sad gledamo kako bi to trebalo da izgleda. Kažemo da se novi izgled u potpunosti uklapa u prirodno okruženje. Hajde da pojasnimo. Hajde da pojasnimo. Jeste, prvo vidite ovu jednu aleju. Dakle, prvo da kažemo gde je lokacija budućeg Prirodnjačkog muzeja. Ona se nalazi u Parku prijateljstva Ušće, tačno iza Palate Srbija. Ako ovo ide na malim ekranima, dakle, ovo je jedan poluluk, znači desna obala Dunava, utonuo u okruženje. Dakle, ono što je jako bitno, potrudili smo se i da kao prirodnjaci, kao Prirodnjački muzej, ne narušavamo nikako prirodno okruženje. To je bio jedan i od zadataka u projektnom zadatku, da mora da bude samoodrživ, da se uklopi jednostavno. Ovo je baš bukvalno utonuo u prirodno okruženje. U jednom momentu kada smo gledali konkursna rešenja, kada je upravo došlo ovo rešenje, ja sam lično sebi postavio, pa gde je zgrada? Tu je negde. Tu je negde, dakle, na desnoj obali Dunava, tačno preko puta Ratnog ostrva, jednostavno blago podignut teren za travnat, tako da će se jednostavno, urađeno je ono što je trebalo da se urade. To je napravljeno je nenametljivo i monumentalno. Arhitektonski biro Mit Arah, čuvenog našeg arhitekte Brane Mitrovića, je to vrlo uspešno uradio i, mogu slobodno kažem, vrlo hrabro uradio ovo rešenje koje je oduševilo sve članove žirija i sa zadovoljstvom smo krenuli da prezentujemo ovo novo rešenje. Dakle, konkurs je završen. Intenzivno se radi na izradi urbanističkog projekta za čitavo područje Ušće. Istovremeno, takva je procedura, pobjedničko je rešenje dobilo male korekcije koje se trenutno rade. Kreće posle toga jedan, ono što se inače radi, je vrlo kompleksan, prvo kompleksna aktivnost na izradi kompletne projektno-tehničke dokumentacije. Tako da mi očekujemo da gradnja počne sledeće godine i na ono čuveno pitanje kada će ovo biti završeno. Sa zadovoljstvom ću reći da je projekat izgradnje nove zgradnje Prirodnjačkog muzeja na radost ne samo nas, da dosanjamo naš san, već i svih onih koji vole ovaj muzej, jeste da smo ušli u projekat EXPO. Moram da napomenem i zahvaljujući ličnom angažovanju predsednika Republike Aleksandra Vučića, a istovremeno i prve dame Tamare Vučić, koja je bila u posetu našem muzeju prošle godine, zavirila u naše depoje i oduševljeno videla šta mi to sve čuvamo. Jednostavno, i samo je sve krenulo. Ja sam više nego ubeđen da će ovaj projekat biti realizovan onako kako treba, na radost svih onih koji nas prate, koji nas vole, a to je dakle i šira javnost i stručna javnost, i da ono što mi kažemo ljubomorno čuvamo u našim depojima na Vračaru, mnogi čak i ne znaju, evo ovaj delić iz naše dve zgrade gde smo privremeno skoro 86 godina,
oko 2 miliona predmeta pokažemo, prikažemo na radost ne samo dece, nego i svih onih koji dolaze u Srbiju. Da, evo, objasnili ste nam koji su i dalji koraci. 2027. godina bi trebalo da bude godina kada će Prirodnjački muzej dobiti tu novu zgradu. Rekli smo da se mnogo stvari čuva u depojima. Hoće li ovo biti način da sve bude izloženo, ali tako? I ono što je za sada sakriveno od očiju javnosti. Moram da kažem, uradit ćemo nešto što je generalno jedna novina u svetu muzeologije u svetu. Dakle, ne samo što ćemo izložiti stalnu postavku, konačno jednu stalnu postavku, jer sada mnogi koji nas prate, evo već su snimci iz naše slatke male galerije na Kalemegdanu, gde povremeno, privremeno postavimo neke izložbe, već ćemo da napravimo i koncept otvorenih depoa. Upravo, pošto je koncept nove zgrade, da će sve biti u jednom poluluku, u jednoj liniji, nećete verovati, dužina same zgrade će biti oko 300-400 metara. S jedne strane će biti stalne postavke, privremene postavke, s druge strane će biti depoji koji je ideja da budu otvoreni depoji. Dakle, da publika može i da zaviri i ono što čuvamo, što ne možemo da izložimo. I rekoh, to je neki jedan novi koncept, tako da ćemo na uvid javnosti ono što je i uloga svakog muzeja, dakle, jeste prema imperativ je da svi sačuvamo ono što imamo, ali s druge strane je jako bitno da otvorimo naša vrata, bukvalno i po znacima navoda, široj javnosti, stručnoj javnosti, da svi zajedno istražujemo, gledamo, proučavamo i još više zavolimo prirodu. Odnosno, sve počinje i završava u prirodi, slažete se. Da, tako je. Svakako, do tada preporuka da se poseti Prirodnjački muzej i da napomenemo šta je trenutno izloženo. Evo, ja ću sa zadovoljstvom da vam poklonim i da vam darujem knjigu aktuelne izložbe na Kalemegdanu. Zove se Biljka kao začin u carstvu boja, ukusa i mirisa. I da pozovem drage ljubitelji prirode, drage kolege i sve one koji nas vole da obiđu našu galeriju na Kalemegdanu. Izložba je otvorena do kraja juna, produžena na zahtev mnogobrojnih. Uključit ćete sva čula, dakle nećete učiti samo o biljkama kao delovima pejzaža, već ćete naučiti mnogo o tome koliko su one deo istorije. Imamo tu dakle u osnovi ne samo biologiju, već i antropologiju, etnologiju, istoriju, gastronomiju. Ma ćete malo i da pomirišete i da se zapitate i da shvatite koliko su i istorije ljudske civilizacije ima zapisano mnoge stvari veoma važne, a odnose se na začine. Dobrodošli. I bolje vas našli. Hvala i na ovoj priči. Želim vam mnogo uspeha do te 2027. godine. Posećivat ćemo vas i u novoj zgradi na Novom Beogradu. Verujem da ćemo do tada vidjeti ovde kod nas u studiju i maketu. Obećali ste sledeći put. Obećavam, jeste. To je to. Slavko Spasić, direktor Prirodnjačkog muzeja, bio gost jutarnjeg programa. Ostanite i dalje sa nama. Vidimo se za nekoliko minuta.